Fiskulturna sala u osnovnoj školi Momčilo Popović poslužila je danas kao mesto probne male mature. Naoružani đačkim knjižicama, olovkama i flašicama vode, 93 osmaka proverilo je svoju spremnost za junski ispit. Učenike je obišla Marija Zekić, članica opštinskog veća zadužena za obrazovanje. Učenici osmih razreda svih škola rade probni test, probni završni test ili popularno, kako oni to zovu, mala matura, koja će se praktično odigrati negde krajem juna, 20. 21. juna, o tačnom datumu će zvati sve škole i svi učenici. Šta je cilj ovog probnog testa? Cilj probnog testa je da pokaže učenicima da to nije neka fama, da ne treba da se boje, da jednostavno je to samo izraz njihovog znanja, ono što su naučili tokom svog školovanja, tokom tih osam razreda. Prvi je bio test iz srpskog jezika, veliki broj učenika je znatno pre isteka vremena datog za testiranje predao popunjene testove i izašao iz sale. Očekivala sam se biti mnogo teže, ali zadovoljna sam kako sam uradila. Imali smo pripremu, ali nisam se mnogo spremala. Da. A reci mi, što očekuješ od matematike? Očekujem da će biti bolje nego srpski i očekujem i lakše tako da će da mi bude. Zato što više znam matematiku. I šta planiraš da upišeš? Koju srednju? Gimnaziju, matematički smer. Nije bilo teško, pošto bolje mi ide srpski nego matematika. Matematiku mislim da ću raditi malo slabije, ali ništa. Ali misliš da će biti dovoljno poena? Da, bit će. Šta inače planiraš da upišeš? Ekonomsku školu, smjer komercijalista ili službenik osiguranja. A reci mi, čula sam od nastavnica da srpski možda i nije težak, ali ima neke cakice tamo, veliko slovo, malo. Da, bilo je toga, mora da se da sve razmišlja kad se radi zadatak, tako da nije mnogo teško stvarno. Plan nije za srpski, ali na matematici bit će teže. A reći mi, si se spremala od početka godine iz ova dva kreda? Pa jas. Šta ti inače planiraš da upišeš posle završenja? Najverovatnije ekonomsku, turističku smer. Kada u junu budu polagali pravu malu maturu, ne bi trebalo da im bude teže nego danas, a Marija Zekić ih podsjeća. Znači, osnovno ono je cilj da se pokaže deci šta treba tog dana da rade, kako da pišu, šta mogu da ponesu sa sobom, normalno znanje, olovku, hemijsku i jednu flašicu vode i ništa više. Današnja proba pokazala je svakom učeniku šta mu je slaba tačka i na čemu treba više da radi u narednom periodu. U svakom slučaju, pripreme koje je škola organizovala od početka godine pomažu osmacima da sa više znanja, a manje straha, završe svoje osmogodišnje školovanje.